pa drago mi što sam potpisao za Velež. Nadam se da će se namet trener, stručnom štabu treneru i očekujem ako bude pozitivne rezultate ove godine. Pa nadam se iskreno, zbog kako sam i došao da se nametim, da pokušam da igram, pa nadam se da ćemo se izboriti plasman u Evropu. To nam je cilj.